Radovi na glavnoj ulici dalje su u punom jeku, a transformacija ove važne gradske arterije u novu i poboljšanu verziju polako, ali sigurno napreduje. Mašine neumorno rade punom parom, dok su radnicima vrućina i prašina stalni pratitelji njihovih napora. Kako bismo stekli bolji uvid u mišljenju građana o trenutnim radovima, razgovarali smo s prolaznicima na glavnoj ulici. Postavili smo im pitanja o tome šta misle o napretku radova, kada očekuju da će rekonstrukcija biti završena i da li su uzbuđeni zbog budućih promjena koje će nova ulica doneti. Pa dobro, ne može brže, ima tu dosta posla, dosta je to najlakše gledati, ja bi ovo brže, pa smatram da će ovo uraditi, najprecizno. Radovi napreduju dobro, sve je super i ovo je božanstveno. Pa do nove godine bit će gotovo. Nadamo se, a možda i prije. Ove godine sigurno, a do godine garantovan. Pa jesam zadovoljan, sam ulica izgleda mnogo lepše i šira. Evo je mi šira, da zna. Zadovoljan sam, skoro ide. Teško jeste, vremenski prilike su to, ali dobro, ljudi rade, moj temperatura veliki dobro. Valjda će završiti do nusijade. Ovaj deo dovoljno odličan i ovaj deo dobar, super. Ovo dobro. Valjda ovo se radi. Direnca odradi i bude dobro. Očekujemo da će svi ovi intenzivni napori uskoro doneti plodove, te da će konačni rezultati rekonstrukcije u potpunosti opravdati vreme i strpljenje koje je uloženo u ovaj proces.